E, za njih slobodno možemo da kažemo da su jedna od najpoznatijih porodica u Srbiji. Na društvenim mrežama i YouTube-u imaju nekoliko profila na kojima ih, ako smo dobro sabrali, prati skoro pola miliona ljudi. Možda smo i pogrešili. Govore o sportu, kozmetici, modi, različitim društvenim pojavama, a najpoznatiji su po svojim postovima o roditeljstvu i porodičnom životu. Ovog jutra se pokrećemo sa veselom porodic Ćalović, a sa nama su Višnja, Vukan, Marija i Strahinja, dobro jutro, Ćalovići. Ja moram da pitam ove meni malo draže Ćaloviće, kako ste? Jeste se naspavali, Višnja, Vukane? Ne baš, ustajali smo zato što smo vezivali tatu, pa smo ustajali rano da bi došli iz Kragujevca do Beograda. Jao, pa koliko ste putovali, Vukane, iz Kragujevca do Beograda? Oko 100 km. Upo, sve znaš. A jeste, rekla mi je Višnja da ste vezivali tatu. Jel tata ispunio običaj kad ga vežete, mora nešto da vam da? Da. Aha, šta ste dobili od tate? Dobili smo novčanike i kasicu prasicu. Opa, svaka čast. I kasicu dinosaurusicu. I jedan mali za... Pa to je dinosaurus. Kada se zove za more. Za more, jo, svaka čast. Ja poželim mami i tati ovaj dobro jutro, dobro jutro. Hvala vam, najlepše što ste, kako Višnja kaže, ustali rano jutro. Iz Kragujevca da dođemo. Čak iz Kragujevca u Beograd, prešli 100 km. Kako ste, Ćalovići? Dobro, super, osim što smo ustali rano. Kad ja kažem, zaista najpoznatija porodica, mi od kad smo se dogovorili, od kad ja govorim ljudima ko će mi biti ovde 31. Svi vas znaju, ali tačno možeš i da proceniš ko šta prati preko kojih profila. Čija ciljna grupa. Čija ciljna grupa. Da, koliko vam se puta dešava da vas zaustave i kažu, ja pa pratim Acu informaciju. Ma ne, pratim tebe, Strahinja, pratim samo Mariju i njene savete. Da, nama je smiješno, recimo, kad nas zaustave, kad smo porodično, pa neko pita, možemo se slikati, mi kažemo, možemo da čekamo koga će da odabere. Da li sve, da li samo decu, da li mene, da li Mariju. I par puta se dešavalo da se ja i Marija zezamo međusobno ko će manje puta da se slika. I baš su skoro bili nekoj premijeri, dvoje, troje ljudi se slikalo sa mnom. I onda su došli neke devojke i se slikaju s njom, a ja sam bio fotograf i onda rekla, dobro, bar neko sa mnom. Znam, to je premijera filma Sluga 2. Strahinja beše došao Biković samo iz Rusije da se slika sa tobom. Jeste, jeste, to je taj događaj mi iskreno obeležio ovu cijelu godinu. Promenio život. Jeste, drugačiji sam čovjek od toga. Ali Marija, kako ste došli na ideju da beležite svoje porodične trenutke? I to je na društvenim mrežama, svi komentarišu, pa nekome se dopada, neko ne, ali kod vas čini mi se da su svi negde jedinstveni, da im je to i sve i prirodno i nije usiljeno, da je onako kako treba. Pa, zapravo Strahinja došao na ideju i profil se zove Tatin dnevnik. Strahinja se bavi digitalom već dugo. Dobro, ja znam da je Tatin dnevnik, ali treba mamina dozvola. A mamino odobrenje uvek i dan danas, zato što Strahinja ima... Ne možete praviti zgradu oko iz katastra, nemate vam dozvolu, to je to. Smisao za humor Strahinjen je malo u nekom trenutku bude škakljiv, pa onda mora to da prođe kod mene korekcije, ali snalazimo se sad s godinama i već ima koliko, 3-4 godine kako postoji Tatin dnevnik, od kad su oni bili mali, a sad su već ovako veliki. Vukan je posebno raspoložen trenutno. Vukan, znači ja moram sad da... Vukane, da li bi ti volio da radiš na televiziji? Pošto sam čuo da pratiš vesti, da li bi volio jednog dana da budeš voditelj? Da, inače ne mogu da... Tata mi stalno kaže, ne gledaj u televizor, ja stalno gledam. Tata najčešće pušta ovu emisiju ujutru. Pa zato što smo ujutru, mislim, normalno. Ali znaš šta, kad bi radio jutarnji program, onda bi morao da putuješ svako jutro. U jutarnjem si, zato si ustao rano. Ne, da se preseliš. Pa jel bi morao da se preseli? Ne bi mogao baš svakog jutra putuje iz Kragovice, je li tako? Mi smo tamo na prvom spratu iznad... Dobro, ne moramo sad crtati od vesu. Naš deka, on ide cijelih radnih dana, sve radi... Tako ide u bor, a onda se vraća da bude tu subotom i nedeljom, a onda mi dođemo, teki dođe... Svašta možete saznati. Ali koliko vas deka voli kada on tu hoće bude sa vama svake subote i nedelje, e to je prava stvar. Dobre vesti su da deka ide uskoro u penziju, tako da Višnja ne brini. Deka će se odružiti. Da kupi kucu. Imate i kucu? Ne, u najavi. Dobit ćemo. A dobit ćete kucu. Mislim, kupit ćemo je. A ko vam je obećao? Dek,
deka je rekao. Ali čeka se bakina dozvola. Da, deka je rekao, se kaže, deka ide radi. Da li su ljudi uopšte svesni koji je posao raditi danas na društvenim mrežama? Posebno kada govorim o vama dvoma, sa svim tim profilima. Samo Tatin dnevnik 152.000 pratilaca. Tako je, da. Pa, u poslednje vreme čini mi se da ljudi postaju svesni. Posebno, eto, influenceri su postali deo, da kažem, svijeta. Onda kad vidite nekog sa strane ko 1000 puta ponavlja neku scenu ili kadar i tako dalje, onda vam postane jasno. Posebno za nas sve češće čujemo rečenicu kako sve postižete. I to nam je na neki način, hajde da kažem, i priznanje da ljudi shvataju da tu stvarno ima puno posla. I ima ga sve više, jednostavno ta video forma. Evo vi koji radite na televiziji znate i bolje od nas. A mi polako shvatamo koliko je ta video forma zahtjevna i koliko to zapravo treba vremena, jer treba sve više i više. Nije dovoljno više samo da nešto napišete ili da okačite fotku. To je sad već neko prošlo vreme kad su mreže u pitanju. I sad, ko sve učestvuje u osmišljavanju? Ste samo vas dvoje? Nas dvoje u osmišljavanju, ali imamo i momka videografa koji nam pomaže da snimamo. I editore koji nam dodatno edituju videe, tako da... Nekad, da kažem, par sati snimamo za nekih 30 sekundi koji ljudi odgledaju i kao nasmeše se, ali srećom bar si nasmeše, pa prođu dalje, a mi ono kao par sati utrošeno u to, ali vredi. A uspevate li da komunicirate sa ljudima na društvenim mrežama i kako danas, pa i u godini za nama, i u godini prethodnoj, dosta smo govorili o tim komentarima. Ono što, na primjer, sam ja negde primetio jeste da dosta mladih nekad čini ništa na društvenim mrežama, da imaju te profile gde samo prate druge ljude iz straha od tih komentara. Nažalost, tako je, zato što mi smo baš skoro gledali, neka devojka je nešto prokomentarisala, onda znam da je imala ranije fotografije, onda izbrišu umeđu vremenu fotografije. Ne znam zašto se to tako dešava, ja bih volila da se to promeni i da ljudi budu, da se vrate onoj opuštenosti. Ranije stvarno nije bitno šta će ko da kaže. Bitno je ono kako se mi osjećamo i šta mi mislimo. Jeste, Instagram je postao na neki način ta digitalna lična karta i onda ljudi dosta ulažu u to kako će da izgledaju i šta će da se desi i tako dalje. I mi primećujemo da generalno na Instagramu ima sve manje komentara zato što su ljudi na neki način na tapetu kad nešto prokomentarišu, jer jednim klikom neko može da dođe, da vidi, da gleda njihove slike ako nisu zaključene i tako dalje. I čini mi se da se ljudi sve više povlače, a da zapravo poput televizije kreatori su ti koji se prati, onda ljudi vrte od jednog do drugog kreatora, a sami realno sve manje objavljaju. Sve manje objavljaju. Sada moram da pitam ovde dva glavna junaka ovog gostovanja, Višnju i Vukana. Kakve vi vide najviše volite da snimate? Mlada dama, evo vas da pitam. Višnja, kakve vide najviše voliš da snimaš? Pa volim da snimam neke zabavne. Šta je zabavno tebi? Naprimjer, kao kad smo nešto ja, mama, tata, Vukan, smo svi nešto kao puštali vodu. Dobro. I onda u jednu čašu i kome malo iskaplje, on izgubi. A, znači vi ste se baš igrali. To je čak bilo u najavi taj video, čini mi se. Vukan mi se nešto zamislio. Čemu razmišljaš o Vukane? Pa evo, da budem iskren, ne znam baš sad koji mi je omljene ili tako nešto. Ali dobro, da li tvoji drugari gledaju tvoje videe i šta kažu? Jao, Vukane. Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Ne znam, je li to misleća faca? Nisu pričali na tu temu izgleda do sada. Niste pričali ovaj... A hoćeš da ispričaš ti da si snimio onaj tvoj... On je imao scenariju za jedan svoj video. To mi je bio omiljeni. E, tamo sam snimao svoj Sonic video. Taj video još nismo pustili, ali on je gledajući nas i videografa kako idemo kroz stan i pričamo sad ćemo ovo, sad ćemo ono, sad ćemo i tako dalje. On je u nekom trenutku rekao, e, smislio sam ja jedan video. I onda smo napravili taj video, još nismo ni objavili, objavit ćemo ga na primjer u januaru sad, gdje on bukvalno priča kako je zamislio video i mi smo taj video snimili tako i onda ide paralelno to kako on priča, jer smo i taj video snimili i kako se taj video zaista dešava produkcijski, tako da, eto, to je njegov... A sad ne bude da je sve zabava, vaši videi su zaista i edukativni i informativni, koliko je teško održati taj balans. Danas kad svi hoćemo da se nasmejemo, da nam bude lepo, a opet onda provući i neku lekciju i neku informaciju. Pa znate šta, kao i za sve ostalo, mi verujemo da bismo, ako si priča o popularnosti u smislu broja pratilaca, mogli da budemo još popularniji na našim kanalima kada bismo sve sveli isključivo na neku baš brzu zabavu, ali se stvarno trudimo, posebno Marija, da to ne radi. Ajde, kod mene taj humor često promiče kroz sadržaj, ona se stvarno trudi iz ugla farmaceuta da sav sadržaj koji postavi bude onako više... kako da kažem, iz ugla nekog predavača nego samo influencer. Sa odgovornošću. I sad upravo, Marija, dolazimo do te odgovornosti.
Sa ovim brojem pratilaca. To sam da kažem, što je veća publika, to je veća i odgovornost. Tako da, nekako u početku kada sam ja to objavljivala, sve mi je bilo tako šala, zabava, ali da kao provučem neki koristan savjet. Međutim, kako broj pratilaca raste, trudim se da zaista budem potpuno svesna svake rečenice i svake reči koju izgovorim, da ne bi slučajno u nekom trenutku došlo do ili zabune ili da se drugačije protumači ono što sam rekla. Tako da, to je ta odgovornost koja raste sa brojem pratilaca, ali ja se dalje trudim da taj edukativni sadržaj ostane na mom profilu. Iako što kaže Strahinja, možda i kada bih prešla na nešto više zabavno, možda bi i broj brže rastao, ali nije potrebno. Ja kod makujem glavom. Nije potrebno, zaista želimo da ostanemo verni onome od čega smo i počeli i zbog čega smo počeli. Sad ja moram pauzu da napravim. Višnja, do sada su se tvoji klipovi gledali na društvenim mrežama. Hajde da pogledamo jedan tvoj tvoje uputstvo jedno koje treba da čuju svi roditelji. Jesi li spremna? Pogledaj više onaj tamo monitor. Sada ćemo svi zajedno da pogledamo Višnjino uputstvo za roditelje. Idemo. Pa, kažem nešto za ljude. Ako oni imaju bebu i nas ništa da rade s njom. Šta? Ja im kažem da stave u krevet bebu, da ih uspavaju i da zaspe. I onda da ih probude. Uputstvo za roditelje praviš? Da. I gde je to uputstvo? Pa evo ih ovdje pravim. Aha. Dobro. Je li bolje da ne znaju ili da znaju? To može da se poklanje nekom, ako nekog znaju ko ima malu bebu, a ne zna što radi s njom i onda... Misliš da si ti dovoljno kvalifikovana da nekom objasni šta treba da radi s bebom? Je se postidjela malo? Malkice. Ja uvijek kažem, treba mi ovo višnjino samopouzdanje za određene stvari. Za određene stvari, ali ima i Vukan samopouzdanje. Vukane, ti obožavaš sport da pratiš, je li tako? Vuki misli da nešto smeta. Nema veze što je ispalo tu pozadi bubica, nastavi ti. Vukan, to se sve deša, ništa ne smeta. Kad ja čujemo jednom ovako, A, E, I, O, U, da vidimo da li radi bubica. A, E, I, O, U. Kaži, ponovim. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Glasnije. Jesi dobro što? A, E, O, I, U. Radi, bubica. Je li tačno da ti najviše sport voliš da komentarišeš? Pa često igram futbol s tečom. A kojeg sportistu znaš? Jel znaš nekog sportistu? Pa... Ko igra tenis? Djoković. Djoković, ajde da čujemo šta si ti pričao o sportu. Da vidimo sa tebe, da ne bude samo Višnja da je ovog jutra u tabu. Volim s tečom da igram futbol. Sad vidimo, možda i teča gleda sad. Hajde vidimo šta Vukan priča o sportu. A još je onaj koji je šutao naši igrač. Njemu su bila prva ovoga. A ovo nije poštena košarka prema nama. Mama mi je šutao 300 igrača sve. Ovaj i trofej. Zato što su sudija loše cenio. E, zato što smo izgubili. To je procena dan kasnije, tako? Da. Bilo za finale svetsko. Šta je bilo? Objasni nam ovo, Vukane. Koja je utakmica? Pa sad je jedan igrač šutnuo našeg, dozvolili su dva i zbog to i... I dozvolili su da protivnički tim baci dva slobodna gola, plus je onaj koji je šutnuo našeg igrača. I sudije nisu bile poštene, a i dale su medalju prvo njemu. No ja s tebe, s tobom se u potpunosti slažem. To je medalju. Užas! Šreder u finalu, sad će prvi. Nisu mu dali medalju, već trofej. Trofej. I to prvom. Prvo su njemu dali medalje. Znači, vama nikada nije dosadno. Nije. Nego, pored svih tih profila. Kolika ste konkurencija jedno drugom? Video sam na Marinom profilu da si komentarisao njen post o 100.000 pratilaca rečenicom. Neko snima 100 videa, a neko ima 100.000 pratilaca. Da, ja sam napravio jedan projekat gde sam u posljednjih 100 dana ove godine snimio i objavio 100 videa. Međutim, to mi nije pomoglo da je preteknem na društvenim mrežama, nažalost, što je bio skriveni cilj. Tako da... Dobro, ako zanemarimo na tri njegova profila koji imaju već preko 100.000 pratilaca. Ali sa mojim imenom. Kako ga to lično gledaš. Da, to ga pogađa lično. Tako da, zapravo, ona je i počela tako što smo se nas dvoje nešto zezali. Tipa, bila je godišnjica braka, ili da?
tvoja godišnica braka. Moja godišnica braka. Znači imate odvojene brakove. Nisam ovo znala do ovog trenutka. E, to je sad super. Svašta saznamo ovako. Koliko je tvoj brak godišnica? Pa to je dan posle. U svakom slučaju, bile godišnjice braka, sam rekao, ja ljudi, ja njoj ništa nisam kupio, ja možete da je zapratite, ona je imala tipa 500 pratilaca. Sutra dan je imala... I nije planirala ovim da se bavi. I sutra je imala jedno 2-3 hiljade već. I onda me u jednom trenutku pretekla i onda je ljudima bilo zabavno što je na mene pretekla i onda su htjeli da me, ono što se kaže, ostave u prašini, pa me pretekla duplo ili trostruko možda čak. I evo i 3-4 godine kasnije dan danas pokušavam da je stignem, ali ne uspeo. Ne, dobro, imaš ti ovaj acu informaciju, koliko tu baš? Pa tu ima 200.000 ljudi, ali opet kažem, to je kao jedna grana. Na moje lično ime nikako još nisam uspeo da budem bolji od nje. Ali ljudi, ja samo razmišljam, da li ste, evo sad kaže Marija, zahvaljujući ovaj godišnjici braka, beše njenog braka. A mi moramo da taj brak po gregorijanskom ili julijanskom kalendaru. Ja kad zakasnim, ja kažem, ja računam po onom drugom. Dobro izgovor. Evo, kaže Marija, nisam ni planirala. Ali šta sve od ovoga niste planirali? Kada si, na primjer, ne znam, počinje, uopšte ulazi u to, pa da ćeš imati... Pa nismo planirali da ćemo s decom da dođemo u popularni novogodišnji program za novogodinu, sigurno. Zapravo, mnogo toga nismo planirali. Ja opet kažem, to često zvuči kao fraza, ali stvarno nadmašilo očekivanja. Hvala Bogu što je tako, drago nam je što je tako, pokušavamo da time upravljamo što bolje možemo. A koliko je to teško da to ne pobegne? Pa dosta je teško. Dosta je zato što vi nemate ni pravi odmor, zato što vi komunicirate s ogromnim brojem ljudi. Znamo da su ljudi danas sve osjetljiviji, da jednostavno svako gleda iz neke svoje vizure. Posebno ako pričamo o humoru, tu je isto svaka reč se seče i meri po 100 puta i tako dalje. I onda pokušavamo da uprkos tome ostanemo na nekoj finoj liniji koja je ljudima zabavna, a koja nikog ne vređa i tako dalje. I onda pokušavamo da tu opstanemo, pa dokle opstanemo. Sad, Marija, ti si beauty proizvodi, to ja mislim da ono nema žene, hajde tako ćeći, koja ne prati tebe... Koja ne koristi bar nešto. Ne koristi ovaj bar nešto. Ali koliko tu ima zapravo danas konkurencije? Mi danas možemo da vidimo, pa svako s mobilnim telefonom, evo i ja sam čak naučio, kako beše? Ovako da se zoomira, znači ono kada imate fokus na maskari, karminu, isploviti. I sama kažeš, kad bi sad nešto se zabavljala non stop, sigurno bi taj broj pratilaca bio i veći. Mislim da je meni izdvojilo to što ja sam farmaceut po struci, pa onda sa druge strane pristupam svemu tome i mislim da mi je to negde ovako odvojilo. Ali iako deluje da je konkurencija velika, konkurencija zapravo i nije toliko velika i konkurencija je tu, mi se svi nekako i podržavamo i družimo s druge strane, tako da lepo je raditi ovaj posao. Ima mjesta za svakoga ko želi, ko voli i ko ima ideju da ovako nešto može da radi, ali opet s druge strane treba i da bude potkovan nekim znanjem i da ima neke, da kažem, pomozi mi reći. Vjerojatno moralne norme, da ne pretera. Nisam htjela baš da moralnim normama danas, ali ajde, neka bude. Neka bude to, da. A šta će biti u 2024. Imate li neki novi projekat? Samo kažemo što kaže Višnja, kad će više taj januar? Mi smo sad čekali, pošto nam je novembar i decembar bio toliko gust sa programom, da kad god nešto Višnja kaže, kažem u januaru ćemo. I ona je prekada rekla, kad će više taj januar? Sutra. U januaru ćemo da smislimo šta ćemo i tačno i kako ćemo, nismo stigli ili da razmišljam mnogo poslednjih par meseci, ali sam ja obećao deci da ću da postanem najbolji kuvar na svetu, pošto sam trenutno najgori i oni me drže za reč i vrlo su uzbuđeni zbog toga, tako da možda odemo u tom nekom smeru. Tata, mogu ja nešto da kažem? Može, Višnja, izvoli. Sad je tvoje vreme i Vukano. Da, ti i dalje primaš samo kajgan. Kajgan, kajgan, kajgan. Da. To je kajgana, a oni iz nekog razloga zovu kajgan. To baš nije... A ti i dalje nisi naučio, ni jednu stvar nisi ni počela da kuvaš. Pa nije počela još nova godina. Znači, ali tata samo kajganu sprema, je li istina ovo, Vukane? Kajgan, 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 kajgan. Kajgan, pa ja... Dosta mi više kajgana. Pa dosta i meni, ja kažem, Višnja. Vukane, pa je li ikada išta drugo spremi, je li pokušao bar? Znam ja, jeste. Kuglice sa mlekom, čokoladne. Da, to u tu sam izvanredom. Dobro, to je mleko, uzmeš, sipaš kuglice, sipaš. Se sipaš je mleko i... Kakav je ovo javni pritisak na tatu. Ali šta vi radite onda kada... To i ne bi se baš... To i nema mnogo šanse da se računa u nešto. U neko kuvalje. A šta vi onda radite kada ostanete samo sa tatom? Jedu kajgan? Samo kajgan, kajgan, kajgan. Kajgan, kajgan, kajgan. Kajgan, kajgan, kajgan.
Kajgan. Dobro, šta bi... Jedemo ga svaki put za večer. I za večer u Kajganu? Svaki put za večer. Ja, pa ja sam mislio da je Kajgana samo za doručak. Nije i za večeru čak Kajgana. Zavisi od kuvara. Zavisi koji kuvar je na raspolaganju. Hajde, recite li meni šta biste vas dvoje poželjeli u novoj godini? Šta ste poželjeli od Deda Mraza? Ne mogu da kažem zato što ne smemo da kažemo. Ali pokloni su već stigli ispod jelke, slobodno reci. Možete da kažete, na televiziji možete. To je što je? Pa, ja sam zamislila da... Evo, ni mi ne znamo ove želje, čekamo da čujemo. Nešto od nekih materijala. Od kakvih materijala? Pa nešto za moj materijal. Ona pravi umetnost, ali da nije umetnost praviš. Jao, dobro. A šta si ti poželao? Tačno da već ima Sonicova ekipu, mada ima još neki krokodil, pčela, i tako neko, i tako nešto. A, dobro, dobro. A gde ćete večeras biti za doček nove godine? Kod kuće, spratit ćemo kod bake i deke, pa ćemo da vežemo deku isto. Onda ćemo da idemo u kući, onda ćemo da čekamo goste i kad goste jadu i mi ćemo da budemo budni celu noć. Bićete budni? Pokušat ćemo. Pokušat ćete? Vukane, hoćete li uspeti da ostanete budni celu noć? Pa ne znamo još, to se ne znamo još. A jeste bili, naprimjer, prošla nova godina, jeste li bili budni? Pa bili smo budni, ali ne cijelu noć. A ne cijelu noć, a večera ćete pokušati cijelu noć? Da. Mi smo planirali do 12, ako je moguće. A ti si rekla cijelu noć? Mislila sam do 12. Znači da sam se čuo s vašim bakom i dekom i pitao sam ih šta su napravili za večeru novogodišnju. I znate šta su napravili? Šta? Kajganu, kajganu, kajganu. Zamisli, odeš kod bake i deke i kajgana. Red je da se tako i završi godinu. Evo, baka i deka sad gledaju da ih mahnemo. I kad uđemo u Kragovac da nas čeka kajgana. Šta bi rekla baka i deke? Zamisli više. Nema kajgane! Šta si, poruči, evo ti ovdje ova tva kamera. Poruči baka i deke. Nema kajgane! Ne, dobro, ja mislim da su čuli glasno. Sad vas da pitan Ćalović za kraj, već me opominju. Sve moje kajgane koja će morati da izaći iz menija u 24. strahinja. Da ostane u 23. Ja ne pamtim veći pritisak na bilo koga tokom 3,5 godina ove emisije. Šta vi želite sebi u 24. Pa, ajde da ne bude ono kliše zdravlje i to, ali želimo da nam bude mirna i da ostane sve ovo što je bilo u 23. Nama je zaista bila, ako izvimo neke stvari koje se svima dešavaju, ali bila nam je lepa, bila nam je zdrava i uspešna, eto neka ostane i 24. takva i možda malo više da putujemo. Eto. Samostalno. Strahinja. Samostalni brak, samostalno putovanje. Ne, ja sam mislila sa tobom. Čekaj, nešto da kažem. Ajde, viš neka. Ne možete toliko baš sami da putujete. To nije lepo ponašanje. To nije lepo ponašanje. Ja sam mislila i zajedno, ali i malo sami. Možemo i zajedno. Što se mene tiče, ja bih voleo, što je Marija rekla, ja nekako uvijek glasam za mir, što mirnija godina da bude svima. Znam da sad zvučim kao kandidatkinja za mis sveta, ali ne, stvarno želim mir pre svega u našoj zemlji i svuda i kod ljudi koji su naši prijatelji i tako dalje. Što mirnije porodice, živote, poslove, to je to što želim. I ja se slažem s tobom. Hvala vam najlepše, Ćalović, ja jedva čekam da mi ponovo dođe. To ćete mi doći ponovo? Da, ali imam nešto da pitam. Slušam. Ako znaš da si zvao moju baku i djeku, kako se oni zavu? Milan i Marina. Nije Marina. Do pola pogođeno. Milan. Kako jeste? Branko i Milijana. A Milijana i moja baka. Pa Mila je hteo da kaže, pa N se otelo nekako. A i moja baka se zvala Milijana. Vidiš to. Ja imam, pa Milijana i Branko. Znači nisi znao, znači ode. Ode, pa ništa, hvala ti, najljepše doćemo ponovo pa ćemo razgovarati drugi put. Hvala vam od srca, ulepšali ste mi jutro. Hvala vama na pozivu.